Ne znam kako bih te najavila, sada te gledam, porazmišljam da li da kažem Saša Joksimović, ali to je već ono, sve rečeno, znaju ljudi ko si, šta si. Da li da kažem Maksim Šubarević? Ja se plašim tog imena i prezimena. Pa ne znam, da li se ti plašiš? Pa, kad me pogledaš, da li misliš da se ja nekog plašim? Kao Maksim Šubarević. Nije ti sve jedno. Nije, baga mi. Oj, najavim, kako god doćiš. Evo, Maksim Šubarević, Saša Joksimović. Pa nekako sada si baš popularan kao Maksim Šubarević. Hajde da kažemo, kako je došlo do te uloge? Pa, jednostavno sam završio u bazi smart produkcije. U bazi podataka, jel? U bazi podataka smart produkcije i bio sam pozvan baš za taj lik. Žarko Jokanović je napisao jedan fantastičan lik i nije htio da mi otkriva do kraja o kakvom liku se zaista radi. Jer sam ja nekako od uvek igrao neke lekare, uvek sam igrao neke ljude, pozitivce u smislu koji tako, eto, su dobri. Da kažemo fine. Fine, da. I onda sam pitao, čekaj, on, ako izlazi iz zatvora, je li on loš momak? Je li on bad guy? Ne, on je meni rekao, igraj ga da ljudi ne znaju da li si loš ili dobar. I to onako glumački, onako zanimljivo, da igraš, da si na ivici ono noža, da si u jednom trenutku uništit ću se, a s druge strane si jako dobar. Tako da i dalje, možda čak i ja ne znam ko sam i šta sam, a tek vi. A reci mi, pošto sam radila sa dosta tvojih kolega iz te serije, pa mi kažu da im ljudi na ulici prilaze, da ih savjetuju, da treba da budu malo bolji ili da im skrenu pažnju da neko nije dobar iz serije kao prijatelj. Ja se dešava? Ne, ja nemam tih problema. Nemam tih problema. Prvo, meni ne smiju da priđu. Šalim se. I prilaze. Takva mi uloga? Takva mi uloga, da prilaze, naravno. Šta ti uglavnom kažu? Oduševe se kad me vide i em što se fotografišu. Nekako meni je žao, ti autogrami više nisu u modi. Poneko traži autogram, glavno su to telefoni. Fotografisanje po 3-4 puta, pa vam mutna, pa još jedna. Ja imam razumevanje za sve. I recimo, pitaju me nešto što ih interesuje. Ok, kad sam ja već tu, hoću li ubiti Sofiju? Hoće li joj se osvetiti? Šta će biti sa njom? Onda me pitaju za druge likove. Šta će biti sa Brunerom? Da li je Ada mrtva? I tako dalje, i tako dalje. Tako da ja kažem $1.000.000, dobit ćeš informaciju, pa ako me tuže iz produkcije, onda bar imam... Bar znam zašto. Šalim se, naravno, ništa ne otkrivamo. I kažem, jednostavno ne bi bilo zanimljivo da vam kažem nešto i onda oni kao pa upravu si. I ja sam potpuno pristupačan s te strane i ja nisam Maksim Šubarević. Ja sam jedan fin, normalan momak koji voli dobro da se zeza. A sada kada si rekao vezano za ta slikanje i to, šta se dešava kada se nađeš na mestu gde dođe 1000 klinaca i bukvalno svaki od tih klinaca želi da se fotografiše sa tobom? Imam informaciju da ti se to nedavno desilo na Zlatiboru. Pa ne, prvo gledaš koje je godišnje doba. Ako je 37 stepeni u hladu, onda i vidiš hordu dece, onda pomisliš samo kao, ja, znači, kad će posljednji da bude, pa onda kao, znaš, kao, super, znači, no sad, ipo sam ovde i to je to. A ako je opet hladno, pa onda i oni su brži. Žalu na stranu, obožavam, jednostavno, to je moj posao i jednostavno, što ih je više, što više stoje u redu, što više žele da se fotografišu i da imaju uspomenu sa mnom, to znači da sam ja sve bolji i bolji i da sam dobro uradio taj svoj posao. Moram da te pitam, tvoj klinac je bio prisutan kada se to desilo, s obzirom da je bio turnir u fudbalu ili je igra za Čukarički, ali tako? Jeste. Kako reaguje on? Je li mu drago što toliko dece voli tata? On prati igru Sudbene, prati sve projekte u kojima sam ja. I valjda je navika, valjda je oguglao i onda možda imponuje mu i osjeća se lepo, to primećujem. Jer ja ne stvaram neki pritisak njemu, niti to okruženje koje je njegovo, ti njegovi drugari s kojima se on druži i sa fudbala i škole.
Jednostavno znaju ko sam ja i oni dolaze često kod mene i družimo se porodično i tako dalje sa roditeljima nekim. I onda kao da javni život ne postoji. Ja sad moram da te pitam, pošto dolazeći danas na ovaj intervju, čuo sam se s jednom koleginicom koju sam usput rekla da idem na snimanje, pitala me koga snimaš i ja sam rekla Saša Joksimovića i on mi je rekao, joj, Sala je super lik, opušten, normalno, s njim možeš sve da se dogovoriš i mnogo je fin. Kako jedan čovek koji je tako fin završi na stranicama štampe u nekoj potpuno neverovatnoj priči da je nasilnik? Pa, znaš šta? Hoćemo da objasnimo kako se to tačno desilo, pošto su mediji svašta preneli. Mada si ti kasnije posle dao izjavu. Ja sam dao izjavu, da, i onda svakog čuda tri dana dosta, mislim. Ne volim kada recimo, se desi nešto, neki incident ili neko nešto, mislim, svakom se desio incident u životu, ne pozovu i ne pitaju me, čuli smo da je to i to, šta je bilo, pa da proverim informaciju, jer ja bi im dao materijala sa mojom pričom da ispričaju šta god hoće. Ovako su ispričali ono što su oni čuli, što su izvukli, čak nisu ni ime sela kojom sam bio dobro napisali. Evo ja ti dajem priliku i želim zaista da mi kažeš sve kako je bilo. Pa ne, ja sam došao na jednu utakmicu seosku, Kolubarska liga u pitanju, i ušao sam na teren. To je livada jedna velika, tu nas deli jedna ogradica i, znaš, prosto nisam znao gde, dokle sme da suđe, dokle ne sme. Ja sam čak sve na klupu tog fudbalskog kluba za koji sam navijao. U stvari nisam ni znao za koga treba navijam. Kaže, zeleni su naši, ajmo za zelene, okej, to su naši. Tu sam ušao i oni su svi kao, ajde, vas slikamo, super, zezan, njegov došao Maksim, došao Sale, vamo tamo. I sve je bilo dobro. I onda smo mi vodili 3-1 i onda sam ja navijao, govorio bravo, bravo, bravo. Ja sam kao bio bučan, ušao sam kao u teren, to kao nije dozvoljeno, a ja nisam stvarno znao da sam ušao, okej, ušao sam u teren, nisam znao da sam ušao u teren. I onda je prišao jedan redar i udario me pesnicom. Ja sam tu krenuo se obračunati s njim, ušlo 4 redara, krenule su psovke, ja njima, oni meni, mislim, potpuno normalna stvar, mislim. Ali koga zanima to u životu? Koga zanima šta sam ja radio? Da li sam se ja potukao s nekim? Da li neko mene udario? Pa taj redar mu udario možda. Opraštam mu. Sve u redu. Mislim, šta, zakrči me, okej, teo sam njega, nisam uspeo, ti mamicu, ti meni, ja tebe. Koga zanima šta sam ja radio? Ja sam se, eto, pokoškao sa nekim ljudima iz nekog sela. To je sve moja sela okolo, moja nana iz Pambukovice. A ne Pambukovca, kako su napisali. Moj otac je išao u Banjane u školu. Ja sam iz Brezovice kod Uba, mislim, otac. Mislim, to je jednostavno se desilo. Koga to zanima šta sam, da li sam se ja potukao, da li me neko naboj ili nije, da li sam završio u policiji ili nisam završio u policiji. Završio sam u policiji, nisam imao ličnu kartu. Protokolarno, radi identifikacije lica, pođite s nama. Pošao sam s njima, bio sam tu par sati i oni se fotkali sa mnom, policajci, i otišao kući. Ja sam njima morao da priznaš šta će biti sa Sofijom? Ne, nisam ja priznao ništa. Policiji ne priznaješ nikad ništa. Da, da znam. Da, jer sam izašao skoro iz zatvora, pa tako da znam. Da, onda znaš zakon. Maksim Šuvarević, da.